Pokrovitelj ovog klipa Ibiza Beach Bar Ada Ciganlija. Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. U pitanju je velika promocija uskoro najboljeg letnjeg bara u Beogradu, a to je Ibiza Beach Bar. Šta drugo da vam kažem osim spremite vaše devojke, žene, švalerke, komšinice i spremite se za uskoro najveći spektakl ovog leta. Garantujemo najbolji provod, najbolje piće, naravno uz najbolju muziku. Ali ako preterate u piću uz tu najbolju muziku, mi ne garantujemo za prevoz, taksi, autobus, znači zato morate da vodite vaše žene, devojke i ostale, mora ko da vas vodi kući. Svratio sam tamo, video kako teku radovi i mogu vam reći, provod je vrhunski, znači bit će vrhunski provod, sve u fullu će biti, najbolji znači provod od jutra do mraka, znači bez prestanka, samo dobro piće i dobra muzika. Ostaje samo vama da se lepo provedete, tako da svratite do Ade Ciganlije, budite u toku što se tiče otvaranja lokala, jer će biti i to naknadno. I šta da vam kažem, družimo se svi zajedno uskoro, svratite, tako da obeležite ovo leto uz najbolju muziku i najbolji provod. Šta drugo da vam kažem. Volim vas Besni Gamer Vlog, hvala vam još jednom i vidimo se u sledećem klipu. Ćao!